Ok, je me sais. Second. Ok. So, posle pauze malo duže od planirane, evo nas. Šta je bila poenta? Poenta je bilo u tome da su vam se u dve jednačine javile i nula i jedan zapakovane na isti način. I nula minus jedan ili jedan minus i nula, da znam, ne znam, evo, jedan minus i nula. I tu niste mogli da odredite ni u jednom slučaju jednoznačno koliko je i 1 i i 0. Jedna mogućnost je da su ove dve veličine različite, tad nema ni jednog rešenja, ili da su iste kad ima beskonačno mnogo rešenja. Za beskonačno mnogo rešenja fali vam još jedna jednačina i sada moramo da rešimo tu jednačinu. Zašto bi sve nastalo na ovaj način? Vi ste navikli na teoriju električnih kola i na gotove algoritme koji vam kažu ovo kolo se rešava ovako, ono kolo se rešava onako, vi primenite algoritme. Energetska elektronika je puna mambo-džambo tehnika teorije električnih kola koje moraju da rešavaju kola koje nisu baš po uzoru na električna kola. Ili su algebarski degenerisane, ili nemaju povezan graf, ili nisu dobro definisane. Međutim, takva kola postoje, takva kola rade i takva kola morate da rešite. Ne samo da ih rešite, nego da ih projektujete. Prema tome, evo sada uskačemo u problem, a to je da rešimo koliko je i nula, koliko je i jedan. Šta vi znate? Vi znate iz jedne potpuno druge jednačine, a ta druga jednačina je ampere-second balance. Da vam je IC, tako, ovo vam je struja kondenzatora, izlazi, tako, jednako IL minus IOUT. IOUT izlazi, IL ulazi, dobro, zato što sam prebacio jedna strana, druga strana. Inače, ako baš hoćete da budete formalni, to je bilo minus IL plus IC plus IOUT, da je jednako nula. Dakle, ovo je šablonski, algoritamski, ovo je malo gledano suštinski šta. E sada, kada usrednjite tu jednačinu, čekajte, ja sam ovo baš počeo da pišem po već napisanoj tabli, kada usrednjite tu jednačinu, ona kaže da je IC srednje jednako IL srednje minus IOUT. Tu smo koristili, ovo IOUT možete napišiti kao IOUT srednje, pošto je konstantna struja srednje vrednosti, trenutne vrednosti su iste. Pošto je po ampere second balansu IC srednje onda imate da vam je IL srednje jednako IOUT, zato što je IOUT srednje jednako IOUT. Dakle, ovo je suština. I ovo je ta jednačina koja je nedostajala. Ovo je jednačina koja će nam dati koliko su i 0 i 1. To je jednačina koju ćemo dodati na ovaj sistem jednačina koja ne nosi informaciju dovoljnu da razlučite koliko je i 0, koliko je i 1 i onda ćemo dobiti koliko je i 0, koliko je i 1. Da postoji, što imam flomaster ovde, ne postoji. Čudno. Ščupat ćemo jedan iz šteka, od preostala još samo tri. Okej, dakle, gde smo? Evo nas da izračunamo koliko je i 0, koliko je i 1. Na ovoj tabli, da kažemo da će nam šema još biti potrebna, mada i to nije sigurno. I šta se događa? Događa se sledeće. Dobit ćemo da je i... Dovolite. Ovo je IL, to je srednja vrednost. IL je jednako IL srednji, što je IL? Ja mislim da metodom gledanja to možemo da odredimo. Međutim, ajde da uradimo jednom kako treba, od početka pa do kraja formula. To je 1 kroz TS, pa onda ima površina ovog trapeza. Površina tog trapeza je osnovica, to je ovde je DTS, to je DTS, puta srednja linija, a to je I0 plus I1 sa 2. Plus površina ovog trapeza, a taj trapez ima površinu D'TS, to je osnovica, puta srednja linija, a ona je I1 plus I0 sa 2. Zatvorim zato. Da mislim da je ovo totalno trivialno, ali ajde da jednom napišemo formulu. TS, TS, TS se skrati. Ok. I0 plus I1 sa 2 i I1 plus I0 sa 2. Ja mislim da je to krajnje očigledno da je isto i ostane D' plus D. Dakle, dobit ćete DIL jednako IL srednje, što je jednako D plus D prim je jednako 1, to će biti I0 plus I1 sa 2. Aha, super. A po ampere second balansu na kondenzatoru, AS balans, nečem što nema veze sa samim kalom,
nešto što nema veze sa naponom na kalemu koji proizvodi struju kalema. Vi dobijete da vam je I L veliko jednako I A. E, ovo je ta mambo-džambo teorija električnih kola. Zašto? Zato što vi očekujete, ako dobijete napon na kalemu, da možete da odredite struju kalema. Ne možete. Zašto? Zato što je ta struja kalema integral napona na kalemu. Treba vam integracijona konstanta. Informacija o integracijonoj konstanti u ustaljenom stanju se dobije iz ampere second balansa po integralnoj jednačini karakteristike elementa kondenzatora. Ok. I šta sad dobijemo? Znamo da mi je I1 plus I0 jednako 2 I out. Ja mislim da je iz ove jednačine I ove jednačine to isto. Dakle, I0 plus 1 sa 2 je jednako I out. Evo ovdje da dodamo to I out. I onda kad to malo sredite, dobijete ovo. A iz jednačine ove ovde, na primjer, dobijete da je I1 minus I0 jednako V in minus V out kroz L puta D ds. Vodite računa da od V in I V out I D su međusobno povezani. Zato što je ustavljeno stanje, pa vam je V out jednako D puta V in. I sad ovo možete da prepevate ovu desnu stranu na nekoliko različitih načina I to ćemo da uradimo nešto kasnije. Ono što je meni sad bilo potrebno, to je da dobijem linearni sistem jednačine, gde mi više nije sistemska matrica ovakva, nego mi je sistemska matrica 1, 1, 1, minus 1. I ta sistemska matrica ima determinantu različitu od nule, rang sistema jednačina je 1, 2, imam dve nepoznate, dakle imam pun rang I mogu da dobijem jednoznačno rešenje. Kad saberem te dve jednačine, dobijem 2 I 1, jednako 2 I out, plus V in minus V out, kroz L dts, ovo možemo da zovemo višak ili dodatak, a to mi je zapravo peak to peak ripple, odnosno dobijete da vam je I1 jednako I out plus, ja opet pišem jedno tri reda iza jednačinu koju mislim da vam napišem, dakle bit će plus, e sad što sam hteo da napišem, V in minus V out, ovo ts mogu da zapakujem dole pa će biti fsl, pa će biti još jedna dvojka pošto sam podelio sa 2, znači bit će 2 fsl, je li tako? Tako to je puta d. Aha, dobro. I koliko je to jednako? Ajde da sada to završimo, mada nisam tako u skripti radio, to će biti I out plus. E sad ovako, V in minus V out, čekajte da napravim ovde malu digresiju, a da bih napravio malu digresiju na maloj tabli moram malo da odbrišem, da sve mi je nešto malo. Dakle, dobit ćemo ovako, V in minus V out vam je jednako. V in minus D V in, što je jednako, što je jednako V in, 1 minus d, što je jednako v in d prim. Pa će onda biti ovde plus v in sa 2 fsl, pa onda će ovde biti d puta d prim. A isto tako, kada oduzmete te dve jednačine, dobit ćete da vam je i nula jednako i out, minus taj ostatak v in sa 2 fsl, d puta d prim. Ovo je I0, dobismo ga. Ovo je I1, dobismo I njega. Dakle, pogledajte šta je. I jedna I druga struja se sastoje iz struje I out. Dakle, to je jednosmerna komponenta. Ovo ovde. I onda dobijete da je I1 jednako I out plus delta IL, a I0 da je jednako I out minus delta IL. To delta IL, taj višak, ostatak, kako god hoćete, delta IL vam je jednak V in, ja ga sada definišem kao V in, sa 2 FSL D D prim, što je jednako jedna polovina delta IL peak to peak. I to je ono što možete da menjate kako vi hoćete. Dakle, vi sada imate formulu, imate vezu, koja vam kaže ja hoću da mi delta IL bude koliko hoću, 1 amper, 2 ampera, 10 ampera, 10 mikroampera, sve jedno. Ja mogu da dobijem koliko je L za dato D I V in I frekvenciju prekidenja. Prema tome,
Koliko je DD prim? To vam zavisi od toga koliki je napon na ulazu, koliki je napon na izlazu. Obično vam D niko ni ne pominje. Obično vam D kažu kao eksploatacijone parametre. Čekaj se to da vam pominje. Nisam to predavao tako ranije, ali ovo je više jedan praktični pristup. Dakle, koliko je duty ratio? Šta mislite? Nekog interesuje? Kad kupujete konverter sa 12 V na 5 V na AliExpressu, šta ćete vi da pitate koliki je duty ratio? Pa naravno, to se uopšte ne zanima. Znate koliki je ulazni napon, koliki je izlazni napon. Dakle, ovo, dakle, delta IL, delta IL, to je amplituda ripla, dakle, jedna polovina peak-to-peak ripla, ona, nju ću sad da definišem, kao V-in za buck konverter sa 2FSL. Ovo 2FSL mogu da izvučem, e da, i ostaje još D puta D prim, puta D puta D prim, ok. D puta D prim, šta vam je to? Dakle, to vam je V-in sa 2FSL. Ovo 2FSL, kažem vam, je kao sajamic, kao sijamski blizanci, uvek se javlja zajedno. D vam je V out sa V in. To vam je definisano. A koliko je D prim? To je 1 minus V out sa V in. Ok? Da otvorim još jednu zagradu. Dakle, koliko je delta IL? Delta IL vam je 1. Dakle, znate koliko je V out, znate koliko je V in, to vam je neko propisao, ako takav konverter pravite. Šta se se dobije? Evo ovako, ovo V in i ovo V in mogu da se skrate, jedno ćemo da dobijemo 1 sa 2 FSL. To je 1 sa 2 FSL, rekao sam, to je siamese, dakle, to su kao siamski blizanci, oni su stalno spojeni, dvojka FSL, stalno će vam se javljati u ovakvim jednačinama. Onda, šta imate? Imate V out, propisani napon, pa onda imate V in minus V out kroz V in. Ovo su vam elementi zahteva. Dakle, neko vam je rekao, hoću da mi je V out jednako, na primjer, 5 V, hoću da mi je V in jednako 10 V, da bih lakše računao. Prema tome, tu imam 5 V puta 5 V kroz, koliko je V in? 10 V, 10 V, dakle, V in minus V out je 10 minus 5, to je 5. Dakle, to će biti 25 sa 10, volti, volti skrate, znači to će biti 2.5 volti. To sam vjerovatno imao nekde nekim jednačinom koji sam pisao ranije na datom primjeru. Dakle, to je suština. I ono što vama reguliše ripple, to vam je interplay, to vam je igra između FS-a i L-a. Dakle, što više FS-a, to manje L-a za dato delta i L. I to je to. I to vam je projektantski zadatak. Dakle, sad vi, ako ste neki projektant i kažete, ok, vaši, pretpostavite da mi neko rekao koliko je delta i L. Međutim, to vam niko neće reći, to treba vi da procenite, vi treba da izračunate, da zaključite koliko treba da bude. I onda kažete, dobro, to mi je neko rekao, imam nekog šefa koji je inženjer, dakle, neće menadžeri da se mešaju u takvo pitanje. Onda se postavlja pitanje koliko je FS, koliko je L. I onda vi optimizujete, na primer, na težinu ili optimizujete na cenu. Ako pravite space shuttle, optimizovat ćete na težinu. Ako pravite nešto što je široka proizvodnja, bilo gde stoji, optimizovat ćete na cenu. Dakle, pitanje optimizacije je ono što je pitanje projektovanja i to vama daje posao. Dakle, vi ste zaposleni po osnovu te optimizacije i po osnovu projektovanja. Ok, ovo što ste videli sada, ova procena, kolika je talasnost struje kalema? Koliki kalem treba da bude za datu talasnost? Koliki treba da bude kalem za datu talasnost? Evo, L je jednako 1 sa 2 FS delta i L, ovo je školski zadatak, V out, V in minus V out kroz V in, ne verujem da sam pogrešio računu zato što se dimenzivno slaže jednačina. Dimenzivno se slaže, šta to znači? To znači ovako, 1 kroz, koliko je ovo FS? To je 1 kroz sekund, dakle to je hertz, puta delta i L to je amper, puta V out to je volt, V in minus, ovo je volt kroz volt, volt i volt se skrate, dakle to smo završili, ostaje volt. Volt po amperu, dakle to mi je jednako volt sekund po amperu. Koliko je volt sekund, to je Weber, po amperu, što je jednako Henry. Dakle, dobijate dimenzijalno saglasno jednačinu, dakle, očekujete induktivnost, dobijate u Henryima, to je dosta dobro. Ako dobijate induktivnost u metrima, nešto neće da valja. Dakle, to je to. Dakle, ovo vam je jednačina koja vam kaže šta znači da je L teži beskonačnosti. Da je L teži beskonačnosti, prvo pitanje je koliko IL hoće, delta IL hoćeš da pustiš, koliko je ono što tebi treba. Nekad vam je 1 amper dosta, nekad vam treba miliamper, neće vam ovdje trebati miliamper, bit će vam između ampera i 10 ampera ili tako nešto. Onda, kolika je frekvencija prekidanja? Dakle, od toga zavisi,
a ovo su vam specifikacije konvertora koji pravite. Ok, sad mi je jasno da vama još uvek ovo nije u potpunosti jasno. Da je ovo mnogo informacije u ovom trenutku. Zato ćemo sada da sistematizujemo celu ovu stvar i tu celu stvar i celoj metod analize kola ćemo zvati linear ripple approximation. A te linear ripple approximation je posledica toga da su ovi segmenti linearni. I zbog toga, a ripple je talasnost struje kalena. Ripple je talasnost, u ovom konkretnom slučaju se ta talasnost odnosi na talasnost struje kalena. Prema tome, metod će se zvati linear ripple approximation i mi ćemo linear ripple approximation sada sistematski analizirati da odredimo sve vremenske dijagrame koji su važni kod bug konvertora. Sad ću ja da obrišem ove table pa da ne biste gubili vreme na to da napravim pauzu. Ok, nastavljamo. Koliko je ovo? 15 minuta otprilike. Jep, nije 15, nego 16, dakle 15. Da sam da je nastavim, evo nas. Dakle, evo ga jedan običan bug konverter i sad ću taj bug konverter da analiziram, dakle bug konverter. Ali to primenom linear ripple approximation. Ok, ajde sad malo da sistematizujemo celu stvar. Šta mene zanima? Dakle, šta je znak pitanja ovde? Prvo, zanima me odziv, dakle, to su sve struje i naponi, dakle, I i V, u ustaljenom složeno, ustaljeni složeno periodični režim. Ili, da kažemo, ustaljeni odziv ili periodični odziv. Dakle, sve se periodično ponavlja. Ok, to je jedna stvar. To može da vam izgleda lako sada, što znači periodični odziv, međutim, kod bug konvertora, ako ga upravljate na odgovarajući način, može da bude ogroman problem. Može da bude potpuno aperiodično, može da bude haotičan odziv, ali o tom potom, to je za energetsku elektroniku 2. Dakle, u svakom slučaju, nas zanima takav odziv. Drugo, šta ćemo da smatramo? Smatrat ćemo da C teži beskonačnosti, što je fikcija. Smatrat ću da je C dovoljno veliko, ili šta god bilo, tako da mogu da smatram da je VC približno jednako veliko VC, što je jednako veliko VOUT, što mi sam utišao telefon. Aha, dobro. To je ono što ja pretpostavljam. Kao rezultat toga, dobit ću struju kalema koja se sastoji iz linearnih segmenta, što ste videli u prethodnom preliminarnom izlaganju. Ono se kreće između I0 i I. Ja hoću da vidim kako mi izgledaju struje naponih kola u tom slučaju. Hajde sada da uradimo od početka sa ovom pretpostavkom da mi je samo algebarski degenerisan kondenzator, da se on može predstaviti kao naponski izvor, ovo kolo, a pritom rešavamo diferencijalno načinu prvog reda za kalo. Prva stvar koju ću da nacrtam jeste moje nezavisno promenljiva, to je stanje prekidača, evo ga ovde S. Onda će mi interesovati koliko je stanje diode. Onda ću da nacrtam najvažniji napon u kolu. Uvek vam je u energetskoj elektronici najvažniji napon na kolu, napon na kalemu, koliko god čudno izgledalo. Mislite da izlazni napon nije. Napon na kalemu daje sve odgovor. Onda ćemo da nacrtamo struju kalema. Ta struja kalema je I, jel? Ok. Onda ćemo da nacrtamo šta? Možemo da nacrtamo ove pomoćne stvari. Četiri komada. Naprimer, struja prekidača I, S. Onda ćemo da nacrtamo ispod nje struju diode, I, D. Onda su naponi na prekidaču I diodi, tako evo ga ovde VS. Ovde će da bude VD. I kako to obično biva, na najgore mesto za crtenje će da bude struja kondenzatora. Zašto je to najgore mesto za crtenje? Zato što mene leđa bole, ja moram da se savijam da bih tu crtao, a to je struja kondenzatora. Napon na kondenzatoru neću da crtam, jer sam po linear ripple approximation pretpostavio da je VC jednako, približno jednako, neka bude tako VC, što je inače VOUT. I da je to konstantna vrednost. Ok, horizontalna osa, vremenska osa, označeno. Onda, pogoda prekidača je periodična, i ta pobuda ide sa periodom TS. Dobro, nije baš malo pobegla linija, nema veze. Onda ovde neka bude duty ratio i ovde će biti DTS.
To, TS i DTS vi podešavate na signal generatoru ako testirate kolo ili imate kontrolno kolo koje stvara ovo S. Dakle, koje kaže uključi prekidač, isključi prekidač, uključi prekidač, isključi prekidač. Ok. Dakle, kako izgleda to S? Evo ga ovde. Ovde je logička jedinica. Ovde je logička nula. Ovde je logička jedinica. Hop, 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 hop. Tu smo. Šta se događa s diodom? Ja ću da pretpostavim sledeću stvar. Pretpostavit ću da je IL strogo veći od nule, ovo koliko god čudno zvučalo za elektroniku gde su vam sve neke aproksimacije, mora da bude baš strogo veći od nule. Ne sme da bude jednako nule. Dakle, to je jako važno, jer je to uslov continuous conduction modaca, CM. Sećate se te reči, odnosno tog pojma. Taj pojam sam vam uveo na analognoj elektronici. Zašto? Baš zbog ovoga. Zašto sam pričao L filter na analognoj elektronici? Baš zbog ovoga. Sada ga srećete, L filter, i srećete pojem continuous conduction moda u energetskoj elektronici na sasvim drugom mestu. I tu ćete da ga srećete mnogo češće nego u analognoj elektronici. Okay. Ako je IL veća od nula, po Kirchhoffovom zakonu za struje, pošto imate da je IL jednako IS plus ID, mora da vam vodi ili prekidač ili diod. Ako vodi prekidač, ne sme da vodi dioda jer je inverzno polarizan. Prema tome, kad ne vodi prekidač, vodit će diod. Dakle, oni vode u opoziciji. Dakle, ovo je 1, što će reći on, 0 je off, ovde neka bude on napisano, čisto forme radi, evo ga, ovde će bude off ili 0, evo stanje diagram provođenja dioda. Dakle, sad imate šta se događa sa vašim nelinearnim elementima. Kada ste rešili pitanje nelinearnih elementa, vi ste kolo sveli na deo po deo linerno kolo, jer više nema nelinernih elementa. Prekidač ste zamenili kratkim spojem ili otvorenom vezom i jedno i drugo su linerni elementi. Diodu ste zamenili kratkim spojem ili otvorenom vezom, pošto smatramo da je idealna dioda. Dakle, i to je linearan element. Prema tome, vama je po segmentima kolo linearno, dakle, to je segmentno linearno kolo. Uključite prekidač, kada je uključen prekidač, to će biti segment 1. I u tom segmentu 1 je 0 manje jednako D, što je manje od DTS. Ok, super. Šta će me interesovati u tom segmentu? U tom segmentu će me interesovati koliko je VL. I interesovat će me koliko je IC u tom segmentu. Ok, posle ću da odredim koliko je IL. Hajde vidimo koliko je VL. Uključen prekidač i isključena dioda. Da vam ne crtam ekvivalentnu šemu, to sam vam već jednom crtao. To treba da crtate ako niste sigurni, ali sad bi mi to bilo puno pisanja i brisanja, pa neću da crtam. Dakle, mogu da improvizujem, ali neću da mišljam šemu, dakle, ovo je kratak spoj. Ako je to kratak spoj, napon na kalemu, plus minus VL je V in minus V out. Znači, to je V in minus V out. Ok, no. A koliko je IC? IC je, evo ga ovde, Kirchhoffov zakon za struje, jednako IL, to je struja koja ulazi u kondenzator, minus struja koja izlazi, to je IA. E sad vidimo šta se događa u kolu. Dakle, VL, to je jedan konstantan napon. Dakle, to je VIN minus VA. Šta se događa sa IA? E sad tu malo postaje problem. Kada imate algebarsku degeneraciju, tada nema mnogo priče oko početnog uslova, taj početni uslov se provuče kroz pitanje, a kolika je početna vrednost, kolika je vrednost napona na kondenzatoru, odnosno struje kalema, ako radite algebarsku degeneraciju. Dakle, algebarska degeneracija vam na neki način unapred kaže koliki je napon na kondenzatoru i kolika je struja kalema. Ovde kalem nije algebarski degenerisan, prema tome mi za njega moramo da damo neke početne uslove. Sve će to biti E početni uslov, ja neću znati koliki je i to će biti I. Međutim, negde sam napisao da mi interesuje ustaljeni odziv. U ustaljenom odzivu, kada prođe period, a taj period je TS, ja moram opet da se sa strujom vratim na nivo. I to mi je uslov ustaljenog režima, jer inače nisam u ustaljenom režimu ako se nakon jedne periode ne vratim na početnu tačku. Super. Šta to znači? To znači da mi je u ovom segmentu, kao i u svakom segmentu, VL jednako L, D i L po DT. Pa kad uzmem i to integrilim, dobit ću da je IL od D jednako početna vrednost I nula, plus napon na kalemu V in minus V out, V in minus V out, podelim ga sa L, ovde prebacim, puta vreme T. To je to.
I doći ću na kraju tog segmenta do struje I1, evo je ovdje struje I1, a ta struja I1 je jednaka IL od DTS, što je jednako I0 plus Vin minus Vout kroz L puta DTS. To sam već pisao. Okay. Šta se događa sa strujom prekidača? Pa nemam šta mnogo da mislim. Ako dioda ne vodi, onda je cela struja kalema struja prekidača. Dakle, ako je ID jednako nuli, I L i S su isto. Počinjem sa I0, završim sa I1 i ispratim struju kalema. Vodite računa da ovo I0 je još uvijek nepoznato. Dakle, ja nisam sada to radio, to sam ranije pričao, kako bi bilo divno da imam različite boje, a sad imam različite boje, ali mi je muka da pišem i brišem o različitim bojama. Ovo I0 je još uvijek nepoznato. Kada bih znao koliko je I0, teorijski bi mogao da znam i koliko je I1. Međutim, ovaj račun još uvijek nije rekao koliki je Vout. Hoće li linear ripple aproksimacija uticati na Vout? Vidjet ćete kasnije da neće. Ok, dakle, ovo I0 i I1, za sada je samo lepa želja. Ja znam da imam neku vrednost i da u neku vrednost moram da se vratim. Kolika je ta vrednost, ja još uvijek ne znam. Vi znate tu vrednost ako pored nje možete da napišete broj. I zato kada studenti pišu na ispitima I0 i I1 i linarni rast, pa znamo da će linarno da raste. Znamo da počinje od nekog I0 i da će da završi na I1. Koliko je I0, koliko je I1? To su pitanje. Ok, ajde sad da vidimo šta se događa dalje. Dalje. Pa dalje nisam razmatrao, ali ovdje mogu, zato što kad je prekidač isključen, tada je njegova struja izvesna jednaka nuli ako nije crkao prekidač. Dakle, evo ga ovdje I0. I ja sam ovdje, ceo vremenski dijagram struje prekidača završio. Dakle, ja sam prekidač rešio, znam šta je. Pošto dioda u ovom segmentu nije vodila, mogu očas poslati da nacrtam njenu struju. Pošto je prekidač vodio, mogu očas poslati da nacrtam njegov napon, zato što je VS jednak. Koliki je napon na diodi kada prekidač vodi? Evo, pogledajte, prekidač uključen, on je kratak spoj, napon na diodi je ovaj VX, odnosno VD, i on je VI, tako je VI. A ovaj IC ću dostaviti, njega ću računati na kraju. Dakle, uvek tu kopromenljivu stanja za algebarski degenerisan element računate na kraju. Dakle, to je uobičajena stvar kako se pristupa ovakvim problemima. Ok, što ćemo sada da uradimo? Uradit ćemo sledeće. Dakle, završili smo prvu periodu, IC ostavljamo, guramo đubre po tepih dok se ne reši situacija sa čišćenjem i onda ćemo da ga odredimo na kraju i prelazimo na drugu periodu. U drugoj periodi, drugi deo periode kaže da je vrijeme prešlo DTS, on je jednako T, i to će biti ispod TS. Ovdje nisam vam označio da je u ovom delu periode S jednako 1, da je D jednako 0. U drugom delu periode će biti S jednako 0. Pošto je pretpostavljeno da je continuous conduction mode i da je struja kalema stalno veća od 0, tada će dioda morati da vodi pa će imati da je D jednako 1. U tom slučaju šta se događa sa VL? VL je jednako. Pazite, prekidač ne vodi, vodi dioda. VX je jednako 0. Na drugom kraju VL je Vout, znači VL je jednako minus Vout. Koliko je IC? Pogledajte, šta se topološki promenilo sa uključivanjem i isključivanjem oko IC? Tačno ništa. Dakle, struja kondenzatora će dalje biti IL minus Vout. I ništa se neće promeniti. Ok, super. Šta to znači? Imate istu jednačinu kalema, dakle da je VL jednako LD i L. Jer je kalem ostao kalem, on se nije promenio, napad u njemu se promenio, pa će vam IL od T biti jednako, ali za T u range-u između DTS i TS, to će biti jednako I1, to je početna vrednost za ovaj segment, minus Vout kroz L puta T minus DTS. Dakle, to je vreme koje ste proveli u ovom režimu provođenja. Kada vam prekidač ne vodi, a kada vam dioda vodi. Šta dalje znamo? Znamo da je IL od TS po uslovu ustaljenog periodičnog režima jednako I0. Dakle, to mi je uslov da se vratim na početak. Dakle, meni je uslov ovo I0 da bi sledeći prekidački ciklus, da bi sledeći period počeo sa I0. A to je jednako I1. Minus Vout kroz L puta, zamenim TS, minus DTS.
Odakle dobijete da je i 0 jednako i 1 minus v out kroz l, pa će onda biti 1 minus d, to je d prim ds. Ok, super. Dakle, dobih koliko je struja na kraju, imam koliko je i 1. Šta mogu da odredim iz ta dva? Iz ta dva mogu da odredim koliko je v-out. Koliko god čudno zvučalo, ja ću sada da izvedem koliko je v-out rešavajući pitanje struje. Kao što mi je volt-second balance, koji je posledica karakteristike elementa kalema, rekao koliki će biti izlazni napon, ovaj put će posmatranje struje kalema reći koliki je izlazni napon. Šta mi to kaže? To mi kaže ovako. Koliko je I1 piše ovde, a kaže da je I0 jednako. I1, zamenim tu vrednost I1, to je I0 plus V in minus V out kroz L puta, gde piše 1? Evo ga, dTS. Pa onda od toga oduzmem minus V out kroz L puta D prim TS. Ja sam sada zatvorio periodu. Dakle, ova jednačina koju sam napisao na desnoj tabli mi je zatvaranje periode. Ovo mi je struja kalema i L od 0. A ovo mi je struja kalema i L od TS. I te dve treba da budu jednake. Dakle, to je ta jednačina. Pošto te dve jesu jednake u ustavljenom složenom periodičnom režimu, to sam već uradio. Ovde ostane 0 i ovde ostane 0, pošto sam oduzimanjem i 0 od leve i desne jednačine skratio jednačinu. Dakle, koristio sam neutral za sabiranje. Neutral za množenje, množio sam se. Neutral za množenje, podelio sam sa TS. I šta imam? Imam da je V in minus D V out minus D prim V out jednako 0, odnosno V in minus V out D plus D prim da je jednako 0, odnosno da je, aha, pardon, ovde mi fali jedno d, evo ga d, evo ga d, odnosno da je d v in minus v out, jer je d plus d prim jednako 1, jednako 0, odakle je v out jednako d puta v. Šta smo sad uradili? Pa ono što mi je rekao volt second balance u analizi kola koje je kompletno algebarski degenerisano, ono što se zvalo small ripple approximation, sada sam izveo, odnosno ja sam opet iskoristio, izveo sam na neki način volt second balance i dobio sam koliko je v out. Sada mi je ovo v out postalo jasno koliko je. Ok, to je to. E sad pazite ovako, šta sam onda uradio? Nisam vam ovde ucrtao šta se događa. Dakle, koliko je v out? VL je minus V out. I po volt second balansu, kao što sam rekao, kao što sam i izveo, ova površina i ova površina moraju da budu jednake. Što će reći? Pošto je ovo ovde dTS, a ovo ovde je d'TS, sve što sam izvodio preko struje kalema, sam mogao odmah preko ove slike da dobijem. Dakle, dTS, V in minus V out, V in, minus V out, plus d prim TS, puta minus V out, je jednako 0. TS i TS se odmah skrate, dobijem d V in, minus d V out, minus d prim V out, da je jednako 0. I tu sam jednačinu već negde imao, i onda dobijem da je V out jednako d puta V in. Dakle, mogao sam da pratim preko rešavanja struje kalema uz uslov ustavljenog režima. A mogao sam odmah da primenim gotovu karakteristiku kalema u ustavljenom režimu koja kaže srednja vrednost napona na kalemu je jednako 0. I jedno i drugo navodi na isti cilj. Ok. Kako se menjala struja kalema? To sam zaboravio da vam ucrtam odmah. Menjala se linear. I zato se ovo zove, negde piše, linear ripple approximation. Zato što vam je ripple, talasnost struje kalema, linear. Dakle, ovde je prava linija, ovde je prava linija. Ok. Šta je sa ID? IL je jednako IS plus ID. Evo je struja kalema. Ako je struja prekidača jednako nuli, ostatak je struja diode. Dakle, počeli smo sa I1, završili smo sa I0. Počeli smo zapravo sa I0, jer moramo da zatvorimo periodu. I evo kako izgleda vaša struja. Ok? To je to.
Sledeća stvar je napon na prekidaču. Dioda vode, koliki je napon na prekidaču? Uočite ovo. Plus minus Vs. Plus minus Vd. Dakle, Vs plus Vd vam je jednako V. Vodi jedno, vodi drugo. Ili vodi jedno, ili vodi drugo. Na onom što ne vodi, napon je Vi. Prema tome, evo ga ovde Vs, on će da bude jednak Vi. Evo sad možemo to da završimo. Završimo periodu i počnemo periodu sa Vi. I ovaj dijagram je gotov. Dakle, sada sam završio ID, Vs, IL, VL. To sam završio. S i D su završeni još davno bili. Šta je ostalo Vd? Dioda vodi. Ako je dioda idealna, nema šta da pričam, napon na idealnoj diodi je nula. Naravno, to nije u praksi, taj nenulti napon na diodi pravi silne probleme, zato se pravi sinhrono ispravljanje, koje je otporni problem sa naponom na diodi, direktne polarizacije diode, ali zato uvede još novih 300 problema, tako da, to bi uvijek tako u energetskoj elektronici. Otklonite jedan problem, uvali ste 10 novih, pa onda tih 10 novih rešavate i kako njih rešavate, tako uvodite nove probleme. Samo se nadate da će zbir novouvedenih problema biti manji od onog problema koji ste rešili. I ostalo je struja kondenzatora. Struja kondenzatora je u jednom i drugom slučaju IC jednako IL minus IL i L minus IL. Ok, to je to. I kako da odredim kolika je struja IC? Pa IL imam i out imam. A koliko je I0, koliko je I1? To će mi reći jednostavno ona jednačina koje sam koristio ranije. Hajde sad da vidimo to. Hajde vidimo prvu stvar, to je što mi kaže ampere sekund balans kondenzatora. Dakle, ja do sada nisam koristio karakteristiku kondenzatora. Karakteristika kondenzatora kaže da je IC jednako C dVc po dt. Ok. I što sam ja rekao? Ja sam rekao da C teži beskonačnosti, a kao posledica toga napon je konstantan. Dakle, ovde napon na kondenzatoru je konstantan. Ovde imam jedno beskonačno, ovde imam puta nula. Iz ove jednačine, gde sam proglasio da mi je nešto što nije beskonačno, beskonačno, i da mi je nula nešto što nije nula, ja neću da dobijem to koliko je struje IC. Dakle, moja jedina šansa da odredim koliko je struje IC je iz ostatka kola. Dakle, ova jednačina Java POS-u, ova jednačina algebarske degeneracije. I ja moram da odredim struju kondenzatora iz ostatka kola. A ostatka kola mi samo na jednom mestu involve, uključuje struju kondenzatora. Dakle, ne ovde, nego ovde. A ta jednačina je, evo je, da je IC jednako IL minus IL. I out je izlazna struja, nju znam. IL sam odredio? Ne, nisam odredio. Zato što još uvek ne znam koliko je 0, koliko je 1. Dakle, ja ću da odredim struju, zato ja određujem na kraju da je IC jednako IL minus IL. Dakle, kada radite algebarsku degeneraciju, vi ste zapravo bacili u đubre vašu karakteristiku elementa. Od vaše karakteristike elementa slaba vajda. I morate da odredite kopromenljivu stanje, struju kondenzatora ili napon na kalemu iz ostatka kola. Ok? To je to. E sad, kako ćemo to da odredimo iz ostatka kola? Šta mi kaže ostatak kola ovde? Ostatak kola mi kaže, ok, IL manje više znam, ali nešto mogu da odredim još sa ta IL. Mogu da odredim prvo IL. Šta ne znam ovde? Pogledajte. Ja znam isto ono što sam imao i ranije. Počeo sam od nekog I0, pa znam kako ću se popnem do I1. Sad znam koliko je VA. VIN znam, L znam, DTS znam, sve u redu. Isto tako znam da moram da se vratim u I0, ali ja još uvek ne znam I0. I0 mi je problem. Kako ćemo da nađemo to I0? Da nađemo to I0, to smo već jednom uradili, sad ćemo da ga uradimo sistematski. Dakle, uzmem i usrednjim ovu jednačinu. IC srednje je jednako IL srednje minus IA. Pošto je IC srednje jednako 0 po amper sekund balansu, onda mi je IL srednje jednako IA. I iz ovoga da je IL srednje jednako IA, ćete da dobijete jednu tačku koja se sigurno rešava u ispitima i kolokvijumima, a to je koliko je I0, koliko je I1. Hajde da to rešimo. Ovaj deo mislim da mogu da obrišem. Samo polako, imali pitanje, imamo još 5 minuta do kraja, to onda ja obrišem tablu i izvedem ovo i da odgovorim na vaše pitanja koje nećete moći da postavite pošto je nastao online. Ajmo pitanja. Okrenut sam leđima, ne vidim ko pita, možete slobodno da pitate, dobacujete, ajde, šta ćete, baš briga. I onako, baš briga, ajde.
Osjećate se sigurno i ovako. Ne, dobro. Dobro. Tri flomastera od kojih ne znam koji piše, valjda sam ubao onaj koji treba. Dakle, ovo se. IEL srednji je jednako i out. Koliko IEL srednji? Ja mislim da ne treba ponovo da vam izvodim. Mislim da je krajnje očigledno da je IEL srednji i IEL srednji jednako veliko IEL metodom gledanja da je to jednako i 0 plus IEL sada. I to će vam biti jednako i out. To znači da je I1 plus I0 jednako i out. A znamo iz neke jednačine ovde, na primjer ovde, da je I1 minus I0 jednako V in minus V out kroz L puta D TS. Rešite ovaj sistem dve jednačine sa dve nepoznate, to sam vam rešavao na prethodnom času. I dobijete da je I1 jednako I out plus, dole će biti 2FSL, V in minus V out puta D. A da će I 0 biti jednako I out minus V in minus V out sa 2FSL puta D. To je to. Evo sad konačno znamo koliko je 0. Znamo konačno koliko je 1. Ok. Kad to znamo, kako ćemo da dobijemo IC? IC je jednako IL minus IOUT. Dakle, oduzmete IOUT, oduzmete IOUT. Sa koliko počinjemo? Sa minus V in minus V out sa 2FSLD. E, ajde, to je malo da sredimo još. Gde smo na 41, dobro. Continuous conduction, not linear ripple approximation, to ste već čuli. Ovde mogu da iskoristim parčence table. Treba mi parčence table. Šta kaže parčence table? Parčence table treba da kaže V in minus V out sa 2FSLD. Koliko je to? V in minus V out sa 2FSL puta D. Videli ste dve varijante, da izbacim D ili da izbacim V out. Čini mi se da je manja jednačina, iako je to manje vredno, vrednije je da izbacim D. Duty ratio nije eksploatacioni parametar. Eksploatacioni parametri su V in minus V in V out i takve stvari. Ali da izbacimo V out, dakle to će biti jednako V in, pa od ovoga ostane 1, od ovoga ostane samo D, kroz 2FSLD, što je jednako što je jednako V in sa 2FSL D D prim. Ok? Koliko je D između 0 i 1? Koliko je D prim između 0 i 1? Ovo sve ostalo pozitivno, to je nekako pozitivna vrednost. Dakle, gde startujem? Startujem u i 0. To je 0 minus neka pozitivna vrednost. Dakle, startujem ovde. Završavam ovde. U sa tom istom vrednošću u plusu. Dakle, ovo ovde, koja je fizička dimenzija ovoga? 2FSL. Fizička dimenzija su vam, koja vam je otpornost. Dakle, imate volt sa 2, nema fizičku dimenziju, FS 1 per sekund. L vam je Henry. Šta je Henry? Volt, sekund, po ampere. Sekund, sekund se skrate, volt, volt se skrate, ovo vam je ampere. Dakle, to vam je delta I. Ok, to vam je amplituda ripple struje kalda. I vi startujete u minus delta IL, minus delta IL, ovde će da bude plus delta IL, ovde završite u minus delta IL. Ne znam zašto ovu deltu ne volim da pišem, pa je dva puta već promašio. I evo kako izgleda vaša struja kondenzatora. Dakle, vama će kondenzator da popije, da pokupi ripple na izmeničnu komponentu struje kalde. I on se uvek određuje na kraju. Uvek na kraju, kad ste odredili sve ostalo, rešavate algebarski degenerisane elemente. I algebarski degenerisane elemente rešavate tako što njihovu kopromenljivu stanje, struju ili napon, šta god, određujete iz ostalih napona i struje u kolu. I to je jedini način kako možete da rešite algebarski degenerisane elemente. Vi ste kroz algebarsku degeneraciju uništili njihovu karakteristiku elementa. Vi ste rekli da je njegov napon konstantan, ali ne znate koliki za kondenzator. Ili da je struja kalema koju ga algebarski degenerišete konstantna, ali ne znate koliko. Naravno, još jednu stvar da vam napomenem, ne mora da bude konstantna struja ili napon algebarski degenerisanog elementa. Jer ako imate naizmenični napon ovde, bilo šta, i vežete ga paralelno kondenzatoru, ovaj kondenzator je i dalje algebarski degenerisan. Međutim, u našem konkretnom slučaju, algebarski degenerisan komponente imaju konstantne struje i napone i to je tako u najvećem delu energetske elektronike.
Ok, šta, do čega ovo dovodi? Ovo dovodi do toga da sad konačno imam struju kondenzatora koja je različita od voda. Te stoga, na neki način, možda mogu da kažem kolika mi kapacitivnost kondenzatora treba da bi ripple napona na kondenzatoru bio zanemaren. Ali i to je pitanje za sledeći čas koji ću da snimim danas. Ok, imam li pitanja? Ovo je bila linear ripple approximation. E da, još jedna stvar. Linear ripple approximation jako dobro opisuje realnu situaciju u kolu. I obično meni, za bilo koju analizu praktičnog konvertora koji projektujem i koji pravim, ne treba ništa drugo nego linear ripple approximation. Linear ripple approximation je realna aproksimacija događanja u kolu. Small ripple approximation manje više, ona je za brzu orijentaciju. Međutim, linear ripple approximation je jako dobra. Ona će nam omogućiti da nešto više kažemo i o riplu ili talasnosti napona na kondenzator, ali će nas uvesti u novi problem, a to je discontinuous conduction mode. Ali o tome na sledećem času.